Znaš slovo A? Znači Aleksandra je bila tvoja novogodišnja željezica. Sto na džaku A izvezica. On je ovo moje. E, runi se, kruni se taj džak, sav si od... Majke ti. Dobro večer za drugari, dobro jutro za drugari. Kako ste, jeste se naspavali, jeste se odmorili, jeste dobro? Marko, poštovanje. Jo. Nije što manje. Ne se to nauče. Ovej. Sanja. Milice. To nam Ermina u tome slava pokoj. Kako si, jesi dobro? Dobro. Pa evo, ja sam fenomenalno nikad bolje, ovaj, ustanovila sam da sam u kući gde su sve samo idioti. A to svi znamo. Izuzev Marka Đedovića, Lepo Miće i Anđela i Karića. Šta? Ostalo, sve idioti. I Dejana, dobro, Dejan se naračunu u to. Dejan mi je momak. Ne. Ja sam veličanstvena Aleksandra. Šta si mi ubrojala u idiote? Ne, nisam. Tako sam da nisi. Ali ja vama moram da kažem jednu stvar. Izuzet tih ljudi, to su sve idioti. Jel jesu, Đedović, aj kaži iskreno. Neću, čutim, ja to mislim. E. Bojite da mi ja učiš.